Beograde, dobro veče. Večeras gost studija B je glumac Nenad Okanović. Muzika samo za nju. Bravo. Kakvo iznenađenje za uvod u večerašnju emisiju. U jednom trenutku sam pomislio da li da se sklonim tamo negde iza da napravim neki štit. Da, s obzirom na ovu muzičku temu koju smo čuli. Ali dobro, nećemo sad o tome. Dobroveče, poštovani gledalci. Uvek inspirativno, hvala vam. Beograd, dobroveče. Posljednji put u ovoj sezoni večeras na našem programu. Pravimo kratku pauzu do septembra meseca, a onda sve i ovo nanovo. Vredno smo radili ovih proteklih 10 meseci i ugostili veliki broj značajnih ličnosti koji su svojim radom i svojom ličnošću zaslužili da budu deo ove emisije i jako smo ponosni zbog toga. Bilo je puno gostiju, puno priča smo čuli na raznorazne teme i uspeli po nešto i da naučimo. Pa ja moram da kažem da smo na neki način treba da budemo ponosni što su nam svi ti ljudi došli i što smo uspeli da neke od tih tema sami afirmišemo i da plasiramo i to će biti dovoljno da budemo samo bolji od toga. A večeras sa nama neko koga mnogo volite i mnogo ga dobro znate i jedno vreme su naslovi o njemu bili samo takvi da je najpoznatiji srpski sin, a sad ga već dugo nema i zato mi je drago da sa njim večeras završavamo emisiju. Okanoviću, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošao. Bolje vas našao. Ja ti drago što završavaš sezonu. Ali gde nađete ovu sliku za najavu sa čašicom? Producenta pita i uvek... Majka će da mi umre. Ona stalno govori nemoj sa čašicom da se slikaš. Da pitaš, on bira, tako sad ćemo da vidimo što je. Mama, ovo su na Kvarnu, da znaš samo. To je potpuno prirodni ambijent, Okanoviću, nemoj da se ljutiš, znači nema tu ništa sporno. Šalim se. Imali smo da biramo dve, jedna je bila sa cigaretom, druga je bila ova, bolje je ova. Ne pušim ja, brate, nema cigareta. Pa ne znam onda da je to naše. A i uvek nam se zamera. A nije, nego znaš šta, kad popijem ja uzmem i cigaru, tako da... Eto, imali smo dva izbora, pa jedan smo... Kako baš dopadoše te slučajne fotografije do javnosti, nije mi jasno. Samo da ne zaboravimo da kažemo i da pozdravimo ovom prilikom, ako nas gleda, verujem da nas gleda, Tozovca, koji je trebao također večeras da bude kod nas u emisiji. Iz opravdanih razloga, nažalost, nije, ali vreme je ispred nas i očekujemo ga. Tako je, očekujemo ga u novom serijalu. Bože zdravlja. Ja bih pozdravio Tozovca. Jedan stvarno od razloga, pošto se dugo me i nema, pokušavam nekako da se malo sklonim od javnosti, ali kad sam čuo da će biti Tozovac, to je čovjek koga veoma cenim i želim mu sve najbolje. Žao mi je što nije sa nama i veliki pozdrav za Tozovac. Sad smo malo povezali, kad je Tozovac u pitanju, to je taj neki kraljevački lobi, pomalo, jel? Tvoja majka je Kraljevčanka, ja sam Kraljevčanka, ti si rođen u Kraljevu, ali nisam živeo nikada, rođen sam u Kraljevu, Kraljevo osjećam kao svoj grad. Tozovac isto, zato pominjemo to nam je. A kolega Andrić je svoj vojni rok proveo. Jer u Ribnici. Tako je. Auto jedinice. Voli da šoferira. Eto malo afirmacije rodnom gradu. Naravno. U poslednjoj emisiji. Dao si mi odmah šlagvort, mada svakako je to tema koja je dosta važna kod nas. Kažeš, malo sam hteo da se izolujem i malo da se izvučem iz tog javnog života. Nije baš moguće izvući se iz javnog života kad se time baviš, ali sigurna sam da i postoje ti momenti kada stvarno ume da napadne ta popularnost i da prosto čoveku ne da da diše. Je ti se dogodilo to? Nije sad to ni razlog jedini sad kao ubijate popularnost, nego kad ti nemaš više šta novo da kažeš. I sad ako nemaš šta novo da kažeš, što bi se ti pojavljivao? Onda odeš u reality program i kažeš sve ovo drugo što nisi nikad rekao. Pa mislim je to jedan... Onda mediji traže i govore bilo šta. Ja sam apsolutno da se proširi kako se zove? Farma, pa to je isto. Da se prošire parovi, jer dobro je što ti ljudi nisu na ulici. Razumete? I da se napravi jedan rezervat
I da ti ljudi budu u rezervatu. Nećemo sada komentarišemo to, dovoljno je toga, izašlo je samo. Dovoljno je toga rečeno i zato kroz se ovu ti ne pojavljuješ, emisiju. teško te obuzati u Ali mi je super komentarima. bio, skoro juče sam vidio kao Orlovi imaju šanse da pobede, starlete su u parovima. A dobar je naslov, šta? Dobar pa. Kad smo kod naslova, šta? Sloboda govora. Sloboda govora. Tako je. Dobro, jeste to, pretpostavljam da jeste problem kada čovjek nema šta novo Pa da da, kaže. nema šta novo da kažeš i onda što bi išao negdje i dosađivao i nam maltretirao i ljude Ali i ti sebe. traže, ljudi non stop žele da ti pričaš o nečemu, jer definitivno uz onaj projekat uz koji ti staneš, nekako se pokazalo da ili ti imaš taj dobar osjećaj ili oni koji prave projekte imaju dobar osjećaj za tu marketinšku priču. Uvek se to dobro pokaže, dobro prođe. Pa dobro, na svu sreću. Sad ne znam šta je razlog, hvala Bogu i nadam se da će tako da se nastavi. Opet gledam neke projekte šta ima novo da se bude. I onda kažem, kad bude nešto novo i kad sad ima nešto novo i ima o čemu da se priča. Između ostalog, ti si iz tog razloga i prihvatio da večeras gostuješ ovdje kod nas u emisiji i ekskluzivno da nam najaviš da kreće nova sezona serije Selo Gorije, baba se češlja, je li tako? Da, ja sam specijalno zbog toga. Nemoj narod zbunjivati. Voli Aca to, nekako profilisao se kao zbunjivač cele sezone. Volao bi ja i ništa nije nemoguće, razumete? Tako da... Pa i sad kad smo se uhvatili toga, hoće li biti nastavka? Pa ne znam, ja ne mogu da kažem, iskreno, što da ne, ja bih volao i da bude. Moguće da će ga biti. Radoš je nešto pominjao već na tu temu. Ne boj se, to je insert. To je insert, da. Vraćam malo u prošlost. Vidi se insert, inserter se vidi, sve se vidi. Volao bi da se okupi cela ta ekipa, a sljedeće nedelje ja ću da se vidim sa Radošom, pa ću možda znati malo više informacija. A u svakom slučaju... Znači, ima nade. Ima. Pitam te to zato što znamo svi da je ta serija probila sve rekorde gledanosti, da je bila obožavana dok se emitovala i sigurno je da... I dok se ne emituje. I sigurno je da ljude zanima da će biti to nastavka i mislim što da ne. Pa pazi, ja se kažem, eto, ja bi opet i volao da sa tim svim ljudima radim. Mene veže mnogo lep period života, zato ja sam 6 godina života svojih i to početak neke karijere da počeo tu, napravio tu ulogu gde sam postao preko noći sad, tako kažem, poznat, što je s jedne strane i dobro, s jedne strane nije dobro, ali ja da se ne žalim, nego sam srećan zbog svega toga. Da, to je sklop, one zvezde su se namestile. I kažem što da ne, vrlo rado bi radio to. Znaš što je interesantno? Jel ti to sad verovati u magiju dobrih uloga? Pretpostavljam da je to ono što glumac priželjkuje svaki da mu se dogodi to jedno mesto koje praktično otvara sve puteve. I to je bila ta uloga. Pa jeste. Možda ti nisi mislio da će to biti baš ta. Znaš kako? Može samo kada je on u pitanju. Zato što je on u celu tu priču ušao onako, iz veselja i radosti, bez ikakve želje za bilo kakvom slavom, bilo kakvom zaradom, bilo čega. Ti nisi imao potrebu za time, je li tako? Pa kvazi, glumac sam. S čim sam upisao glumu, imaš potrebu da budeš onako, da budeš viđen i uvek si... Dobro, ali sa te neke druge materijalne strane, mislim, to je bila poenta priče. Nikad meni ni u jednom poslu kad ulazim... Nisam ja sad čak ni mislila na materijalno. Ne, ali kažem, ni u jednom poslu kad ulazim, nije mi prva stvar materijalna. Čak mi nije ni 5 ni 10. Normalno da je bitna, ali u neke poslove apsolutno ulazim i bez ikakvog materijalnog povratka, a opet s neke strane i to je. Imao sam i dobio sam u jednom paketu sve na kraju, tako da sam vrlo srećen, zadovoljan. Neko stvarno ne dobije takvu priliku za ceo svoj život. Neko dobije pred kraja, kažem, gomila ljudi, postoje glumaca koji su, ja mislim, i u Selu Gorije igrali, koji su prvaci pozorišta u Srbiji, Kragujevačkog, Kruševačkog pozorišta. Prvaci drame, nacionalnog teatra i stvarno su vrhunski glumci koje narod nije poznavao jer je televizija mnogo jači medij i mnogo to bolje raširi nego pozorište, jer manje ljudi ide u pozorište, manje ima šansu da vidi. I onda tek vidiš koliko Srbija, u stvari, cela Srbija, ne samo Beograd, ima glumaca kvalitetnih.
Tako je i to je prilično veliko breme koje sad dolazi. Što ti kažeš, nekom dođe kasnije, nekom na sredini karijere, tebi baš u samom startu. Taj osjećaj da u svemu kasnije moraš biti toliko dobar. Je li to bilo nešto? Je li te mučilo to malo kad si krenuo u neke kasnije projekte? Jesi imao teret, recimo? Pa nisam Dobro se snašao. Nisam nikad tako ne razmišljao. Pored toga, posle kad smo radili sljedeći projekat, sam radio Vir. Aha, to si i tad si uzeo producentsku palicu u ruke, što je isto... Jeste i tu smo... Tu sam uzeo potpuno drugačiju ulogu, gde je potpuno onako dijametralno suprotna od sina Dragana i ja sad mislim da sam se snašao, mislim da bi se možda još bolje snašao da nisam bio producent toga, zato što je to oduzima... Grof, hoće nam sad pustiti Grofa. Da, odličan film. Koga nije gledao... Ja sam stvarno ponosan, veoma ponosan na taj projekat. Lepo smo prošli na festivalima na polju i stvarno je taj film nešto što me onako ispunilo skroz da smo uradili ono što smo hteli, onako kako smo hteli, bez ikakvih kompromisa. Radili smo ga 4 godine. Sad sam bio u Londonu jedan filmski kritičar koji inače piše za novine koje se izdaju u Londonu. Inače je profesor na Cambridgeu, engleske književnosti. On je pogledao film i tako lepu kritiku dao da sam... Znate, to su neke stvari koje vas ispunjavaju. To je ono što si rekao malo pre. Apsolutno, nismo zaradili od tog filma, ali nema veze. On mi apsolutno daje snagu da mogu da idem dalje. A jel bi ponovo, sad kad kažeš da nisam bio producent, možda bi još i bolje, u smislu da šta, možda bi se više opustio, manje bi teret bio? Možda bi manju ulogu imao. I sigurno sad... Kad bi uzimao da radim tako neki toliki projekat, sigurno ne bi uzimao toliko veliku ulogu, jer to je baš velika i zahtevna uloga. I probao bi da se orijentišem, da radim ili jedno ili drugo, da jedno ima prioritet u svakom slučaju. A ovde mi je prioritet bio i jedno i drugo. Mislim, nisam mogao da se odlučim zato što je uloga veoma bitna u filmu, a filma ne bi bilo da se ne bavim producentskim poslom do kraja. Ali bi uzeo ponovo producentsku ulogu u ruke? Naravno, i mislim da je to već u procesu. Aha. Je li ovo nešto što najavljujemo ili ajde da sad ćemo? Ekskluziva. Pa ekskluziva. Pa rekao sam ja na početku da ćemo mi imati ove... Pa kad sam već došao da ne bude da ništa neka. Da ne bude za džabe. Dobro. Ostanite sa nama, poštovani gledalci. Stižu najlepše i najlepše i najlepše u svakom smislu. Muzičku numeru. Naše vokalne solistkinje Radio Beograda, Biljana i Vesna, uz Samo za nju i slušamo vas. Izvolite. Život moj
daću život, mladost svoju, samo da me ljubiš ti. Zašto da me duša boli, dođi moja ljubavi. Zašto da me duša boli, dođi moja ljubavi. Srećo, srećo, srećo moja, koliko te volim ja. Tugo, tugo, najtužnija, idi bez traga. Srećo, srećo, srećo moja, koliko te volim ja. Tugo, tugo, najtužnija, idi bez traga. Idi bez traga. Hvala vam, jao. Ovo je onaj trenutak kada ni aplauz ne dobijete kakav utisak ostavite. Dakle, totalno smo mirni. Ne može takav aplauz da se da. Da, prosto Ovu ne može. pesmu retko imamo priliku da čujemo čak i na radio, kamoli na televiziji. Tako Zato je. je privilegija za naše gledaoce, a boga mi i za nas ovde u studiju, da čujemo ovakvo izvođenje i to uživo. Hvala vam na tome. Vesna i Biljana, to je taj izbor. I samo za Svaki nju. put i Da. samo To je za Silvana, je nju. li tako? Da. Fantastično. Si zadovoljan? Tako da ne. Vidim da si... Jesam, Pljeskao eto, ajde i kad pozdravio. hoćete ekskluzivu ima... Nemo još, nije Nećemo, vreme. nije Rekli smo još. oko pola Aca 10. uvek to meri. Ja ne znam Dobro, kako i ajde, čime, ajde. ali ja se prepustim i Eto. sačekam. da Zna vidim. kad rade people meče. Kad se Ima prebacuje kanale. Ima jedan u stanu. A valjda, znaš i- zašto? Zato što imamo dobrog producenta. On nam sve kaže Pa kad, to šta, je kako sve- i od sve je njega u sve produkciji. zavisi. Tako je, tako je. Imati Nego da zlatnog čujemo mi producenta sad, je zlatna stvar. Šta si ti to radio po Nemačkoj u posljednje vreme? Pa nisam... Ima jedan film koji Da. se zove Open Cage Da. ili ti otvoreni kavez. Na staroslovensku. I on će ući u bioskopski repertoar, ako se ne varam, za nekih 7-8 dana. Tako je, od 13. juna je premijera u Domu omladine. Premijerno To je baš jedan zanimljiv film i zanimljiva cela priča, kako se taj film... Hoćeš da se uvedemo u priču tako što ćemo da pogledamo trailer? Možda je dobro s Može. obzirom da je fotografija fantastična i da stvarno nekako privuče Deluje pažnju. svetski. Što bi rekli, deluje Pa je- svetski. Ja pa izbegavam pazi- to da kažem. Sve mislim da mi Ali jesmo pazi, svetski. onako kad pogledaš ekipu filma, ona i jeste svetski. Da. Zato što je ekipa filma iz celog sveta. Da. Tako je. Idemo Ajde da da pogledamo trailer. The person you have called is temporarily not available. Und was macht die Reportage in der Art? Wie stellst du dir das vor? Seit einem Monat kommt nichts, kein Exposé, kein gar nichts. Kako misliš ti da preživiš na tom tvom zlatnom zapadu kad se osakatiš na domaćem roštilju? Poginućeš, bre. Germany, das ist fantastisch, ne? Tražite nekog. Dobro, to sve sad moram da idem završim još. Čekaj, šta moraš da završiš? Sjedi tu. Mala, ima s nekim da te upoznam. Alo, ti zaspala? Dokle mušterija da čeka? Ajde. Sve u redu. I don't understand. Where are you going? Nowhere. A story about your life? Who want to know about me? Many people. It's interesting. No, I'll never do it. Ajde, bježi samo. Samo bježi. Bježi od sebe, niko te ne drži. Wait, I try to understand it. I want to help you. How? How you can help me?
What is this? Otkud ti za šabicu? Metafora glumačka našeg ekipa. života. Open cage, da. I film u najavi. Šta znači ono nema love na početku? Nema love film, to je tako se zove jedna producentska kuća. Producentska kuća, jel? Da. Pošto nisam uspio da pročitam do kraja. Siniša Galić. Eto, od svega šta je njemu privuklo pažnju? Ne, pa nema love film. Pa dobro, to ima dosta veze sa kako je ceo film snimljen. Ceo film je snimljen dosta sa malim budžetom. Treba da kažemo da je film diplomski film našeg čoveka koji živi u Nemačkoj, Siniše Galića, i da je to perspektiva koja je, ne znam šta vi kažete, poštovani gledalci, ali očigledna da ovaj Beograd gleda neko ko ovde ne živi. Tako je, tako vidi ga toliko lepo. Da, potpuno drugačije. Tako imaju sjajni, ovo je veoma onako sjajan, topao film. Priča koja govori o tim nekim našim problemima mladih ljudi koji imaju problem samo u stvari da bi otišli tamo, da bi misle da je jedini problem ovde i da tamo napolju niko nema problem. Taj s polja isto dolazi u Srbiju i sad ti njihovi životi, njihovi problemi se prepliču. Ne bi otkrivao cijelu radnju. Ali vidi se u traileru da to postaje jedan vrlo zanimljiv odnos između dve mlade žene. Jeste. I ja kažem ovako, film je toliko topao i lep da ga apsolutno i odiše po onako nekim optimizmom i vredi ga apsolutno pogledati. Ono što je zanimljivo za Sinišu Galića, mi smo se upoznali jednim divnim spletom okolnosti na Kustendorfu pre par godina i od tada smo nerazdvojni. On je otišao u Nemačku, njegova porodica, kad su počela sve gluposti pre 90. godina, malo pre nego što je počelo sve. Oni su otišli u Nemačku i on je tamo živeo, završio školu, završio režiju. Ovo je njegov diplomski film u Berlinu. I on je dobio posle tog diplomskog filma, kad je završio, dobio je stipendiju od države, od nemačke vlade, dobio stipendiju. Samo 15 ljudi u celoj Nemačkoj je dobilo stipendiju da idu da studiraju napolju negde i mogli su da biraju gde će da studiraju, a Siniša je odabrao Beograd. I to je stvarno onako fantastična stvar i on je zadovoljan i ja mislim da će ljudi imati prilike da ga vide i na Studiju B u narednih dana, tako da će i upoznati tog mladog, sjajnog čoveka, tako da vide perspektivu nekog ko je naš čovek, koji je bio tamo i odrastao tamo i naučio je neke, u stvari, prave vrednosti koje oni imaju, ali nije izgubio one prave vrednosti naše. Koje mi cenimo i smatramo da se gube negde odlaskom. Tako je. I mislim da je sklopio se u jednog pravog, sjajnog čoveka. Jao, divno. To je nemačka produkcija? To je srpsko-nemačka produkcija. To je produkcija sa fakultetom u Berlinu i firmom Siniše Galića Nema love film i ITM produkcija, moja produkcija. Ekipa je nemačko-srpska, glavna glumica Leni iz Nemačke, Jelena Rakočević iz Srbije. Ono što je stvarno veoma zanimljivo i onako jedna lepa, a opet tužna stvar je da je to poslednji film Ružice Sokić. Da, to smo videli smo je u traileru. I mi smo odlučili tako da ovaj film i posvetimo apsolutno njoj i velika nam je čast da smo imali uopšte priliku da radimo sa Ružicom i eto, kažem, to je baš velika stvar. Jeste. Film se, što znači, snimao u nekom periodu pre 2 godine. Pre 2,5, 3 godine. Čekalo se na realizaciju. Pa da, kao, pa nema love film. To.
To je ono što se događalo umeđu vremenu, ali evo, dočekalo se i to je ono što je u stvari prava stvar, da ste zatvorili tu kombinaciju. Ja znam jednog glumca iz filma koji kaže... Pa jedno kaže da si fantastičan. Ti, Aco, sve gledaš, ne igram veliku ulogu. Igram taksistom. Imam taksistu koji vozi... Koji sve zna, taksista sve znaju. Pa taksista koji sve zna. Ali ima puno ideja koje tu provejavaju kroz film iz domaćeg miljea i nudi rešenja, to se vidi kroz ovaj trailer. Jeste, apsolutno. I kažem, nije velika uloga, što mi je opet olakšalo da se bavim nekim drugim poslom. I simpatri, ja joj volim baš tu ulogu, baš sam je sa uživanjem radio. Vratit ćemo se na ulogu. Htjela sam da pitam kad sam se vratila na Novac, pošto me zanima, gdje ste radili montažu i to ste sve radili u Srbiji ili ste radili... Ne, radilo se i u Srbiji i u Nemačkoj i zvuk. Kažem, ekipa je baš podeljena. Direktor fotografije iz Berlina, šminkerka, glavna make-up iz Berlina, opet neka organizacija iz Srbije. Dosta izmešana ekipa, tako da je montaža glavna rađena u Berlinu, pa je onda ovdje rađena neka supervizija, pa je ponovo otišla u Berlin, pa se to zateglo. Dakle, se to kuvalo, sve toliko dugo. Apsolutno. I sve ono što mogu da kažem da je apsolutno sve mlada ekipa. Jel možeš da uporediš način rada sa Virom dok si čekao produkciju i sve to i ovo sada? Mehanizam zatvaranja svih tih tokova? Pa ne znam, mogu da uporedim, ali je malo drugačiji. Vir je bio dosta komplikovan, samo zato što imao te animacije, mnogo animacije u filmu i onda ona nas je apsolutno ubila u toj postprodukciji. Ali u principu to sve negde isto. To je, kažem, radili su mladi ljudi puni entuzijazma i koji, pored toga što samo rade, nisu tu zbog posla, zato što im je to posao, nego im je to ljubav neka i ulažu apsolutno sebe i to je nešto što daje filmu još veće značaj. To se zove gorući entuzijazam. To je taj naš stalni gorući. Ja mislim da ga nikad neću izgubiti. U stvari to je poenta u vašim tim interesantnim glumačkim porinućima u svaku ulogu, u svaki projekat. Nemoguće je to raditi bez entuzijazma. Postoji gro komercijalnih projekata o kojima smo pričali često u ovoj emisiji i sve tvoje kolege kažu da im je važno da prežive i da nekad čovjek ne može da odbija ono što je komercijalno, ali da zato postoji ona druga ravan gde se kroz neku samostalnu produkciju, kroz neke dramske uloge zapravo radi ono zbog čega ste ušli taj posao. Apsolutno, ja apsolutno se ne bežim od toga. Niti kažem da neću, da ću odbiti sve što... Jednostavno, nekad morate da prihvatite apsolutno to, da prihvatite nešto što možda ne bi radili u tom trenutku. Uvek postoji granica, verujte, postoji granica da ću pre da odem da radim na bilo šta. Neću sad da kažem nijednu profesiju, da neko ne pomisli da bi uvredio neku profesiju, ali ću raditi bilo šta drugo nego preći neku granicu u svom poslu i raditi nešto što apsolutno stvarno ne želim da radim. Ne postoje pare koje imaju da plate neke stvari. Možda bi mogao da budeš televizijski voditelj, recimo. A to bi definitivno mogao. Ja mislim da me glas muči. Pa ne, baš imaš specifičan glas. Imam da i specifičan glas. Jeste, taj onako baruška. Da. Više sam za blues. Mnogi su pokušavali da te imitiraju. Možeš da se prijaviš na konkurs, evo Studio B uskoro organizuje, pa da vidimo ako možeš da prođeš. Aca će biti u žiriju, tako da... Pa možemo da se dogovorimo nešto kao... Pare nisu problem. Nema love casting. Nema love casting. Idemo na reklame kad smo već... Ajde na reklame da se mi dogovorimo oko tog nema love castinga. Kaži zašto me ostavi, srce ispuni tugo. Kaži zašto zaboravi, ljubav svu našu ti. Drugoj kada si otišao, osmeh krio je boli. Tada tiho si plakao, kad se rastasmo mi. Svoji dani tužnicu, prestana oka plava. Vrati se, skrati vatnju tu, sve ti opraštam dragi. Kaži zašto me ostavi, sluši sve divne snove. Kaži zašto zaboravi,
praštam dragi, kaži zašto me ostavi, sruši sve divne snove, kaži zašto zaboravi, ljubav su našu ti, ljubav su našu ti, ljubav su našu ti. Fantastično. Moram da kažem da mi se ovaj aranžman mnogo dopada, ovo malo ubrzanje u ovoj pesmi koju tako dobro znamo, a smeškate se, znam, radilo se dosta. Šta će biti još do kraja? Nemojte više da nas iznenađujete. Neka. Ovo baš prije. Dobro. Neka, prije iznenađenja. Smeškaju se Biljana i Vesna. Dobro, hvala. Naš večerašnji gost je... Nenad Okanović. Dobroveče i dobrodošao. Bolje vas našao. Za vas. Hoćemo sad za tu ekskluzivu. Evo, sad je vreme. Pa sad me prošla volja. Propustili smo šansu, sad znači ne vredi. Ja sve nešto mislim da smo mi već dobili. Uprskali smo stvar. Pa ne, pitali ste me za producentske. Da li ću se baviti produkcijom još? Hoću sigurno. Šta se kuha? Sprema se par projekata. I to sam negde i tako kad sam razmišljao, apsolutno ne može da se stoji, da se čeka. Mora da se radi apsolutno 24 sata, da bi moglo da se funkcioniše i da se sprema, da budu spremni projekti koji će ići jedan za drugim, da bi to moglo ozbiljno, ako hoćeš ozbiljno da se baviš tim. Tako da se, kažem, sprema par projekata i ekskluzivu jednu ću da dam, to je da je, malo pre smo čuli pesmu od Silvane, a da ima veze sa Silvanom. Eto, jedan od projekata. Hoćemo to imati jedan. Film o Silvani? Pa ne znam šta ćemo da vam dam. Kako da shvatimo to? Pa da shvatimo kao dobro polazište. Iza kamere postoji odobrenje, može da kaže, može? Može, kaže može. Možeš, da. Pa da, bit će, eto, nešto se sprema o tome, film o Silvani. Mislim da su generalno ta tema i čitava ta priča i njen život i sve što je radila i je nešto o čemu znamo. Fenomenalno, ima jedna sjajna još kako su veza sa Toma Zdravković i Silvane Armenović. Ja sam nešto o tome videla u ovoj knjizi koja je izašla našeg druga i kolege Dejana Ćirića. Jeste. Tako da je apsolutno njen život zanimljiv. Nažalost, ona je mlada izgubila život, ali je ostavila veliki trag. Evo, kažem, bez ikakvog dogovora, ali čuli smo njenu pesmu danas. Ovo je bio znak. Svaki put, jeste. Nekako sam se tako i osetio. Pa treba. Hvala ti na tome. Da, ipak je to. I svaki put kad izađete, odete u Skadarliju ili bilo gde ćete imati tamburaša, nećete nijednom proći da prođe jedna bez pesme Silvana Armenović ili Tome Zdravković. Tako da bit će čast raditi to. Sigurno. Mnogo se priča, kažem, o njenom životu i o svemu i sigurno sam da bi ljudi voljeli da to nekako vide iz pouzdanih podataka i istraživačkog nekog rada. Navijamo da se sve skocka. To je ono što ćemo da kažemo sada i da na taj način kažemo hvala za ovu ekskluzivu. A sad da začutimo? Ovo je bez ikakvog dogovora. Hvala kolegama iz režije koje prate ovu našu priču. Hvala, apsolutno. Evo, ja sam se naježio. Eto. Lepo. Sve je najlepše kad je spontano, tako i ova emisija. Neverovatne su naše kolege i brzina reakcije. Dobro, hvala vam. Evo, mislim da možda će sve ovo ostati upamćeno. Možda nam i zapeva do kraja emisije. Što ne bi bio prvi put. Ja računam na to da ćemo, recimo, ovaj segment programa pustiti kada budeš došao. Istrošio sam sam svoj glas. Da, to je vrlo interesantno i kad pričamo o tim komercijalnim programima, to je stvarno jedan od onih najkomercijalnijih mogućih koji ima kvalitet i koji je stvarno na jedan poseban način animirao i učesnike i gledaoce, doneo nam nešto novo, jedan svetski standard. Koliko si uživao, a koliko si se mučio?
Ajde, 60-40. Samo 60 sam uživao, a 40 sam se malo izmučio. Da kažemo iskreno. Šta ti je bilo najnapornije? Pa naporne su malo bile, bio sam bolestan u jednom periodu snimanja, jer to mislim zato što ne može sad bolestan sam ne radimo, zato što jednostavno mora da show must go on. I ja sam, kažem, taj početak sam je bio baš bolestan s grlom je. Imao sam anginu, malo pre početka snimanja i nisam se oporavio. Tako da sam se baš mučio u startu. Pevanje, koliko god, ja mislim, imam sluha, ali nisam ja sad, nema glasovne mogućnosti za tako nešto, pa sam se i tu malo mučio. Ali opet mi je celo to iskustvo, zabava ljude koje sam upoznao i celo to iskustvo, zabava, stvarno rad na jednom vrhunskom projektu produkcijskom. I to je sad sa moje strane neke kao producenta koji gledam. I to gledaš kao iskustvo, da. Pa i gledam kao iskustvo jer tako nešto ne možete da doživite i da vidite to kako sve to funkcioniše, kako se to pravi. To jednostavno nema priliku. Tako da sam ja učestvovao na tom projektu i gledao sam i to je jednostavno veliki projekat i bilo mi lepo. Htjela sam da te pitam, da li sad pomenuo si da ima nekoliko projekata koje radiš, pretpostavljam to su filmovi, verovatno je najviše iz tog segmenta. Postoji li šansa da mi dobijemo zabavni program koji nije ovako formatiran, dakle po nekoj licenciji ili nešto, što bi recimo moglo da dođe iz neke privatne produkcije? Šta kažu ta neka istraživanja tržišta? Pretpostavljam da i to ja nisam se bavio Ne, generalno mi kao tržište. Ja mislim da ćemo za Studio B da se pobrinemo. Istraživanja tržišta i te stvari najviše ubijaju. Da, i meni se čini. Ubijaju kreativnost i ubijaju sve na gotovo. Ne, nego kao sad, gledaju se ovake emisije u Americi, da li se gledaju take kod nas, proveravamo, gledaju se, snima i radi. Sve se radi po nekom šablonu, tako da to u stvari... Pa to je licenciran program. Pa jeste, okej, ali... licencu i onda emituješ. Mi smo uradili pilot neke serije, koja, nadam se da će da krene, gde su, tu su, kako Ice, ni Gruti, ni ja igramo privatnu detektivu i potpuno iščašena je. Dosta podsjeća, ne znam da li je Mighty Bush, Dugi Kosijaner, to je engleska, BBC-eva, podsjeća na to i to je dosta isto, mislim, ne liči ni na šta. Ne liči ni na šta. Baš. Ali verujem. To je kao kad... Skoro me neko nije naseo. Znaš, kad te pite kao, jeste za piće, šta kao ja nisam... Kao šteta što sam razumela, inače bi se smijela. Znam da nisi ni za šta, nego hoćeš popiti šta. Tako i ja. Super je. Ne liči ni na šta, što je do sada sniman. Ali stvarno je nekako drugačije. Nadam se da ćemo uspeti da proguramo, da ljudi to vide. Ako ne, pustit ćemo ga mi na net, pa će ljudi moći da vide. U svakom slučaju, hvala Bogu, internet je sada Kakva je forma, koliko traje? 24 minuta, igrana je serija. Po epizodi. Da, igrana je i užasno zanimljivo i kažem, moguće da izađe još nekih, mi razmišljamo baš o tim nekim formama koje nisu u formi. U formatu, da kažemo, formatirane kao licenca. To nam treba, jer mi stvarno imamo, malo pre kad si pričao o Siniši Galiću, pričao si kao čoveku koji je sa zapada, ne znam, doneo to profesionalizam, način rada i sve to što je važno, disciplinu, a odavde sačuvao ljudskost, dušu i to što volimo. Takav nama program treba. Zabavni program, koji će da nas prepozna negde u tom segmentu. Umemo mi da reagujemo, naravno, na svetske standarde i svetske programe, ali ajde nešto naše, da vidimo šta je to što nas animira iz naše priče. Ja mislim da je mnogo bolje, moje negde mišljenje, jer se u te licence, plaćanje licence da ogroman novac, a nisam nikad video da je neko dao ogroman novac scenaristima mladim, da da četvrtinu tog novca koji da u razvoj nečega. Da, bravo. Ja sam siguran da bi, kad bi ti producenti koji plaćaju toliko novca za, sad neću da pominjem, ali skupe licence, četvrtinu tog novca koliko je plaćan da daš
100 scenarista, ako ne izađe 5 scenarija nekih zanimljivih, kao naš, mora. Jednostavno 100%, sigurno, sigurno. Tako da i mislim da je više kriza tog, nije kriza ideje, nego kriza je i toga da se ne daje ljudima prilika. Da, imamo mi i savremene dobre pisce dramske i uopšte imamo pisce čiji romani se rade i po današnjim dešavanjima. I sve više se ekranizuje. Bojan Vukosovčić koji je radio Vir, uradio sad jednu sjajnu komediju. Napisao je sjajnu komediju i to je, kažem, i to je jedan od stvari koje su u planu. Komedija koju kad čitate, ako umrete od smeha, a apsolutno je kvalitetna, ima pojentu zbog čega se radi, nije čisto komedija radi komedije, bi se svi smejali. Mada je lepo i smejati se, ja kažem, ne bežim ni od toga, ali ima neku pojentu. Kad pogledaš ceo film, znaš zbog čega si ga pogledao, ima poruku. Tako da, eto, više volim da radim te stvari i kao producent se trudim da idem ka tome da volim, ne govorim da je sve što je komercijalno loše. Ne, naprotiv, baš i ne. Zato što je najbolja je mogućnost ako uspete da spakujete da je nešto komercijalno, a da je kvalitetno, da ima neku vrednost. Tako da je to. Pa svi ti licencirani programi i jesu napravljeni da se globalno rašire, da idu na tom globalnom nivou, pa onda kad imate, ne znam, u nekoliko država tih velikih gde se to prikazuje, onda se to spušta na ovaj manje, pa tako dođe i kod nas. Ja verujem da možete da se napravi format koji mi možemo da prodamo dalje. Ja isto kao što se napravi neko tamo format. Misliš da bi moglo to da prođe? Što ne bi moglo? Da napraviš format neki koji će sutra na engleskom jeziku ili na nemačkom jeziku kupiti nemačka televizija, odeš na pijacu, na sajam, tako se TV formata i odeš i prodaješ svoj format. Mislim da apsolutno, kao što ljudi koji naprave nešto, šta prave voće ovde, naprave ovo, pa izvoze napolje. Tako ja mislim da mogu i formati da se izvoze. Ljudi naprave film ovde, pa ga gledaju ljudi u celom svetu. Dobro, ajde da vidimo da li će taj pomenuti TV format odeš na pijacu. Ne, rekao sam, odeš na pijacu, market ovih formata. Kao što filmski festivali. Da, tako je. Pa ne, tu se i kupuju licence. Ti odeš tamo, ideš štandovi i gledaš. Ali to je za našu kulturu važno. Mislim, drugo je kad jedna velika kultura pravi licencirane programe i nudi ih svetu, mi treba da se branimo od toga. Mala smo kultura, dugo nismo ulagali. Pa treba, pazi, ja ne kažem ni da ne treba ništa da ne uzmem. Okej, da se uzima, ali mislim... Samo bi malo trebalo da se povede računa oko toga šta se pušta, kada, kome i tako dalje. O tome ne bi komentarisao sa te stvari jer možda ima malo oštri jezik. Ali ima jedna dobra stvar, a to je da će fudbaleri verovatno da pobede zato što su napomenuo na početku jer su ove starlete su zauzete sad sa snimanjem programa. Pa tako je, ja sam rekao isto da je možda u stvari bolje da se proširi. Pa možda i zabeležimo neku pobedu, da. Tako je. Svašta si ti rekao, neke si teze ovde pustio, ja ne znam, ako ljudi pažljivo slušaju, sigurno sam... Neću davati komentare sutra nikakve, tako da ne. Da, nemoj, ako te budu zvali... Hoćete zvati sutra, šta misliš? Pa ne znam, nemam pojma. Imaju tvoj broj telefona, jer nisi menjao. Imaju svi agencija na telefon, nemam nikakav problem, ali samo pitanje kad dajem, kad ne dajem komentar. Dobro. Kada je u pitanju open cage ili otvoreni kavez, mislim da je to nešto o čemu svakako treba da se priča i da se daju komentari i da se da vetar u leđa i tom mladom čoveku koji je na taj način rešio da ovaj Beograd podigne na svetsku scenu i da nam objasni kako može da se vidi drugim očima. Velika tema odlaska koja u Srbiji nekako nikako ne prestaje da bude aktuelna, jel? Nažalost. Nažalost. I tema svega toga što nas čeka negde na zapadu, gde ljudi žive neke svoje probleme, možda ne žele da odu iz svoje zemlje, ali definitivno tamo gde mi idemo po bolje sutra, oni to sutra gledaju problematično. Ostaje ti da kažeš samo da. 13. juna da ponovimo, to sam htjela. Dom omladine, premijera i posle toga će film opet biti prikazan na festivalu 9. Isti dan, u 12 sati u noć, na festivalu 9, to je trudbenik
muzički festival 9 lepih umetnosti je. On se održava od 8. do 14. juna. To je Višnjička banja, Trudbeni, Ciglana. Ciglani, da. U tom prostoru, iste večeri? Da, iste večeri, posle premijere u Domu omladine, cijela ekipa će biti tamo, tako da... Šta još od festivala domaćih i ovdje u regionu će biti? Pa ićemo na Cinema City. Cinema City je sigurno i sad, eto, sad se dogovara gde će sad, verovatno će ići Niš, sad kažem, ne znam, nisam još... Šta još tu ima? Sopot je isto tako? Ima Sopot, da, i nadam se da će sve naše festivale obići i da ćemo ići napolje, naravno, to je sigurno. Da, u regionu važno. U regionu, da, Nemačku 100%. Berlin, pretpostavljam. Nadamo se. Da. Loš izbor, po znacima navoda. Dobro, evo kolegi iz režije puštaju trailer, mi ćemo samo malo da začutimo, da još jednom pogledamo i damo vetar u leđa. Ono što smo primetili kada smo gledali ovaj trailer, to je da je fotografija odlična. Pretpostavljam da je Full HD, jel? Naravno, da, to je već sad već standard. Zlatni standard. I da to izgleda sjajno, a i ove kadrove koje ste stavili u trailer potpuno su onako nas iznenadili kad smo vidjeli taj Beograd kako je slikan. Pristup samom radu na filmu je bio ozbiljan jer nije izbor lokacija, nije tek tako slučajan i nije se onako birao par dana, nego je Siniša dolazio sa ekipom ranije. Hanes, ja mislim da se Hanes zove direktor fotografije. Ja se izvinjavam, ali zaboravio sam prezime. A verovatno Dietmar neki. Ne. Oni su obilazili lokacije, tražili gde je Beograd najlepši, videli ste par zalazaka sunca, koji ja ih u Beogradu onako ne pamtim tako lepe. Dakle, čovek traži, nađe. Nađe i veoma je lepo kada ovaj film je prikazan u Berlinu bio. I ljudi kako su reagovali na Beograd i to je u stvari tako je. Imamo jednog čoveka, Markusa, koji se već zaljubio u Beograd, koji je radio to na filmu i koji je već od zadnjih 6 meseci bio već par puta ovde. 5 meseci ovde. Ne, par puta već dolazi ovde. Bio je na utakmici, vodio sam ga Zvezda Makabi. Pobedili smo u areni, tako da... Da, eto da se dešava nešto. Da, jeste i čovek koji je zavoleo, apsolutno. I on je sad stalni gost Beograda. Verovatno će on dovesti nekoga kome će... I to je u stvari najbolja reklama. Pa to je to kako nas čuva kultura. Dakle, ako mi umemo sa njom, onda ona da mnogo više i to je ta ambasadorski pristup. Ko je radio muziku za film, smo pominjali? Muzika za film radio je... Ja ću si... Ja pitam sve teška pitanja. Sve teška pitanja me pitaš. Ne, zato što su većinom autorska ekipa su Nemci. Pa dobro, to. Nemci su i ja sa veoma komplikovani. Schweinsteiger. Samo kažemo nemačka strana. Ja, nažalost, Ana je danas izgubila i Švajn nije uspeo da pomogne. Navijali smo, ali ne vredi. Falilo je, malo je falilo, ali nema veze, svaka je čast. I polufinale je dobar rezultat, njen najbolji rezultat posle 2008. godine. Kada je osvojila Roland Garros. I očigledno da odgovara i ja kažem divno izgleda kada onako Schweinsteiger je podržava. Meni je baš to prelepo. Da, srpsko-nemačka veza. Tako je, možda ih pozovemo na premijeru. Pa ja mislim da nema drugo. Eto, to je idealno. To obezbeđuje veliki broj medija iz zemlje i inostranstva. Apsolutno. Pratiš sport? Treba se dovijati. Šta te najviše zanima? Futbol? Sportski novinar. Futbol sam izgubio nekako želju da ga gledam kod nas. Ne pričamo o našem, ovako mislim. Pa pogledam te kad je kraj finala Lige šampiona i to sad nisam nešto da gledam svaku utakmicu. Nekad kad je zanimljivija utakmica pogledam. Žao mi je, odem Zvezdu gledam, volim da gledam, ali ne znam. Zvezdu volim, neka ostane na tome. Ne znam šta kažem. Košarku pratim, sad onako veliki uspeh Crvene zvezde. Posle dugog niza godina Zvezda se vratila. Dobro, ali je taj projekat neki koji se radio, dolazi na svoje i apsolutno sam srećan zbog toga. Dobro, mi smo ovde crno-beli, samo ne I Novak Đoković, naravno, bez njega ništa. Ja mislim da se više... Pa dobro, on je jedinstven po svemu i najbolji na svetu i to je dovoljno rečeno. I ponašanje, tako
dečko koji ima 28, 27, 28 godina. Sve u jednom čoveku se sklopilo. Toliko zreo, stvarno nemam reči, ne mogu ni da zamislim da sam bio toliko zreo u njegovim godinama, tako da svaka mu čast. Ne, apsolutno, od samih početaka jednostavno nije pravio greške. Sutra ćemo navijati. Sutra ćemo navijati za njega u polufinalu protiv Endija Mareja. Neće biti lako, ali se nadamo pobedi. Pa pobeđujemo sigurno, nećemo uopšte da se nadam. Mi smo skoro stigli do kraja ove naše emisije i nekako imam tu želju da te pitam koliko kao glumac sam glumac. Danas, to sam ponovila večeras više puta, sprema se jedan projekat, a i svi znamo taj veliki projekat Zijeha Sokolovića. I nekako uopšte biti glumac na pozorišnim daskama je sigurno nešto što ne sme da se zaobiđe. Ne spominji mi njega, molim te. Ovde nam je napravio show u emisiji. Ne zna Okanović šta se desilo. A ti mi reci, da stižeš ti u pozorište? U pozorište? Da. Ja imam veliku ljubav prema pozorištu. Imao sam pozorišnu trupu svoju. Duplo dno gde smo radili u Novom Sadu. Predstave Paklena pomoranđa, Zločini, Kazna, Leptirica, prvi put horor u poslednjem pozorištu. Tako da, ja kad sam napustio tu trupu, ovako ostavio mi neki gorak. Zato što sam napustio sam je zbog nekih finansijskih razloga. Zato što sam tad dobio sina i nisam mogao da se izdržavam samo od toga, a imali smo sve pune predstave i sve jednostavno nije moglo da funkcioniše. Ja sam tad, kad sam napustio trupu, jednostavno sam izašao skroz iz pozorišta i meni je teško malo da odem u pozorište, zato što osjećam tu bol i žal za pozorište, ali planiram i da se vratim u pozorište. Imao sam neke ponude, nisam bio, jer kažem, ne želim opet da se vratim sad i kad dođem da tek tako nešto odigram, čisto da bi... To je ono što si malo pripričao, nema te cene za neke stvari. Za neke stvari, a opet bi se vratio, jer pozorište je velika moja ljubav i gradi glumca, definitivno. Gradi, kako ne, to je trening, jedan stalni trening i kažem, planiram da se vratim i tad ću više ići u pozorište. Tako je Zijek nama napravio pozorište. Ovdje zato Aca ne može da zaboraviti. Da, ne mogu da zaboravim to. Tako je teško govorio o pozorištu, bolna tačka, očigledno. Jeste, volim ga, kažem, morao sam da ga napustim tako iz nekih razloga koji su mi totalno bili bez veze. Da moraš sad nešto da ostaviš što voliš i što ide, što je funkcionisalo. Pazi, stvarno smo imali sjajne predstave i sjajne naslove i sve fenomenalno i onda ti to moraš da ostaviš zbog zato što nemaš da kupuješ pelene. I onda te to, ne znam, ostane ti neka gorak, ali sve se to reći. Vratit ću se na velika vrata. Tako je. Dobro, da ne završimo u tom nekom lošem stilu. Ne, nije loše to. Ne, nije loše. Nije loše. Nije loše, idemo. Ovo je naš otvoreni kamen, Zaco. Ovo je naš open cage. Hvala ti puno što si bio večeras gost naše emisije. Nadamo se da... Baš mi je bilo prijatno. Uživali smo. Hvala ti. Nadamo se da ćemo se ponovo družiti. Radujemo se novom viđenju. Neko radi i bori se, ništa lepše nema. A mi se, poštovani gledalci, pozdravljamo sa vama do neke nove prilike. Ovom emisijom sezona emisije Beograd Dobroveče na studiju B je završena i vidimo se ponovo u septembru mesecu. Gledajte nas u jutarnjem programu. Hvala vam na pažnji. Za kraj Biljana Vesna i Samo za nju. Izvolite. Zalud suze liti, ako ikad plačeš, ne daj da se vidi. Jednom srcu neće lako biti i ne vredi ni zbog toga gorke suze liti. Jednom srcu
previše žara, jer nijednom srcu neće lako biti i ne vredi ni zbog toga gorke su